To nas nužno vodi do filma Gorila se kupa popodne. Da. Koji zapravo nije sačuvan na traci. Ili jeste, ne znam. Ne, ja mislim, ja znam da ga nema kod nas, ali ja sam ga video pre neki dan na YouTube. Na YouTube, da, jeste. Dakle, već nekoga je negde okačio, jer ono Makavejev otišao, Bojana otišla, i mislim, niko ne drži prava više na to i onda može to tako da se ispovrati. Ali, mislim, to su jedinstvene stvari u životu koje čovjek doživi. Ali ne znam da li su sad one proglašene, sa Jugoslavom sam pričao, da li su proglašeni sad ti Makavejevi filmovi za, kako se to zove, kulturna baština od izuzetne vrednosti. Ne, ja materijalna ne kulturna baština od izuzetne vrednosti. To bi trebalo da bude tako u svakom slučaju, ja ne znam šta se sa tim dešava. I znam da su ljudi van zemlje vodili računa o tome, ali pošto Makavejevi nemaju naslednike u smislu svojih naslednika, onda je to sad i dalje neki ono pravni proces to uključen, šta se dešava sa njihovom zaopštavstvom. Kažem njihovom zato što su njih dvoje zajedno radili, a pogotovo taj film koji smo radili kao jedan od tri filma koje smo zajedno radili. Znači, radio sam Montenegro manifesto i Gorila se kupa u podne. Gorilu smo radili nakon pada Berlinskog zida, jako brzo. Koliko brzo? Pa je to, ja mislim, jedno 6 mjeseci bilo onako toga, 7, tako nešto. Jer me Mak nazvao jednog petka i rekao mi da dođem u ponedeljak u Berlin, ako hoću. Mislim, toliko smo bili. Ako hoću, to je... Ako hoću, jer bi on želao da snimi jedan film. Kao, ja sam, naravno, sa njim sve radio. Ja sam rekao, naravno, dolazim. On mi je objasnio da se radi o tome da postoji najveći Lenjinov spomenik na svetu u istočnom Berlinu, koji su rešili da sruše i razgrađuju ga, a da bi ja trebao da igram nekog ruskog oficira koji odbija da ode iz Berlina i koji želi da sačuva taj Lenjinov spomenik. Ja sam došao i ta ekipa imala 2 člana u tom trenutku, njega i mene. Znači, sasvim drugačije od onoga kako ste se snimali za one, da, nema za scene. Da, nema veze. I onda, onda sam ja rekao, dobro, ok, aj šta trebamo radimo? Kaže, idemo na Buvljak. I odemo na Buvljak i tražimo rusku uniformu. Milijardu ruskih uniformi na Buvljaku u tom trenutku. Pao zid. Nađemo moju... Čekaj, a gde ste bili? Ste bili u zapadnom ili u istočnom Berlinu? U istočnom smo spavali, da. Mislim, to onako to izgledalo gore od bilo čega. Mislim. Zid još uvijek nije bio srušen. Zid je bio na 3 mjesta probijen i ljudi su prolazili tu, ono, kao bez ono, carinskih kontrola, bez ičega. Lagano su, dakle, već su promenjene marke bile istočno-evropske, istočno-nemačke, u ove, i ovi su se zgražavali istočni Nemci na tim zapadnim markama, ono, kao to im je bilo, ono, apsolutno, nepodnošljivo da se od tada, i bilo je teško to prilagođavanje. Mi smo stalno išli iz isto, jer producenti su nas živjeli u zapadnom Berlinu, mi smo svaki dan išli. Onda smo morali da imamo neki prevoz. Koliko ste dugo vi bili tamo? Pa bili smo... Niste dugo? Ne, bili smo oko nešto malo manje od 1 mjesec dana. Mm. Ali mi smo dobili od producenata prvo 7 dana da snimamo. Mi smo snimali 7 dana. Prvi dan kad smo završili, on je organizovao bio sve to. Prvog dana sam se popeo na taj Lenjinov spomenik koji je nešto oko 30 nešto metara visok i sedeo sam ceo dan na njegovom ramenu. I onda smo odatle snimali sve scene koje je trebalo da snimimo. On je bio, na njega je prosuta neka farba, jel, to je on uradio, neko žuto i crveno, tako nešto ovako preko lica kao da je ranjen. I onda sam ja došao s četkama i metlama da čistim to. I ja sam u toj uniformi to čistio, vezan za njegov vrat i tu sam proveo dan i razgovarao s novinarima koji su dolazili tu da intervjušu Rusa tog zašto on odbija da ide u Rusiju. Tu pretpostavljam nije bilo nikakvog teksta. Ne, bilo je, dao mi je neke okosnice šta bi trebalo da, i to smo napravili, mislim, to je super. I onda, kad smo proveli taj dan, ja sam ga proveo gore i smrzao se i sve, onda kad, mislim, moje prvo osjećanje je kad sam se popeo gore i onako gledao sad taj Berlin sa tog mesta, sa Lenjinovog ramena, je bilo, bože, dao sam ja normalan. Mislim, ali ipak taj dan smo proveli tako, ja sam se spustio dole, rekao sam mu kao, ok, šta radimo sutra? Kažu, nemam pojma. Moramo smislimo, kao. I onda smo smišljali
Mislim, stvarno, Bojana, njegova supruga je sedela u Parizu, nas dvojica smo sedeli u istočnom Berlinu, on u svojoj sobi, sobe su bile u istočnom Berlinu najmanje moguće. Mislim, ono, ja rašim ruke i dotaknem zidove. Ovo, ali dobro, kao, to sad funkcioniše kao hotel, i on je na jednom spratu, na drugom, on ima pisaću mašinu i on kuca u pisaću mašinu, baca sve to i tako da. Užasno me nerviralo to sve bilo što nemamo, kao šta ćemo sutra radimo. I desilo nam se par puta, nismo znali šta. Ovaj, i imali smo rentakar, Opel Corsa, ovaj, koji sam ja vozio, pošto Makna je vozi. O, ja sam ga vozio, ali da ne bi bilo u, da ja to vozim u ruskoj uniformi, pošto se odavam kostimu, ja sam u ruskoj uniformi, onda sam imao zelenu jaknu koju ogrnem, jer bi ljudi pali u nesvest da me u tom trenutku vide kao u ruskoj uniformi usred zapadnog Berlina. Jel? I onda mi idemo tako, vozamo i toliko smo se, jedan put smo se toliko svađali bili oko toga šta bi sad trebalo raditi, da sam ja stao na sred autoputa i rekao sam, ok, sad ti vozi. Kako ne mogu ja da vozim, bare kom, onda me pusti da vozim i nemoj da me nerviraš ono sad oko toga šta ćemo da radimo, nego ajde da smislimo šta ćemo da radimo. I onda tako vozimo, ono vozimo, vidi filmska ekipa, kaže, ja pogledam ovako na ovom, na doku, ovako jedan brod i okolo filmska ekipa, ono sve ogromno, reflektori, kamere, sve ono, kaže, ajde da svratimo da vidimo ko je. Pa, ajde, mi se okrenemo. Kakav čovjek, a? Svraćamo tu kad ono Wenders. Wenders i Peter Falk snimaju taj njegov film tamo koji on snima u Berlinu, jedan od tih njegovih, jel? Ovaj, i Bog zna kako Wenders, jao, kao došli ste i mi sad tu i Peter Falk kad je upoznao Makaveva, kao jao, kao nisam verovao da ću vas ikada da upoznam. Ja tu tek shvatim kako, mislim da mi ovde ni dan danas nismo svesni kakve ljude smo mi imali ovde i koliko oni značaju, pre svega on u kinematografiji svetskoj. Mislim, on kad nešto kaže, on kad, mislim, ja sam član Evropske filmske akademije. Nikad niko ne bi primio Evropsku filmsku akademiju da Mak nije okrenuo telefon i rekao, e, rekao sam Cveletu da ćete ga primiti, poslaće vam sada svoja dokumenta. Ja to pošao i mene prime. Na njegovu reč, mislim, to njegova reč je toliko značila, mislim, i ovaj, mi smo taj film, dakle, snimali 7 dana, snimali smo to sve, to je velika improvizacija, ali on je bio majstor za to. Recimo, uđemo u taj turski deo, jel? Na Kreuzberg, ono, kao u Berlinu, gde Turci žive. Samo se turski čuje, ništa drugo. Ono, pijaca ko Kalenića, ma kakvi Kalenića. Sada je to hipsterski deo. Pa da, ali mislim, mi dođemo tamo i on kaže, e, sad uđeš ovde u ovu govornicu i zoveš ženu u Moskvu, da je kažeš da nećeš da dođeš. Ajde, izmisli sad to kako. I to postoji u filmu. Ovaj, kao ja njoj telefoniram, okolo neki ljudi se muvaju, gledaju, neki se beče, keze, čuda neki svet, i sve to izgleda kao, mislim, znam, posle kad je to bilo na festivalu u Berlinu, to su ljudi zbilja shvatili kao art, mislim, ne. I kao da je to postavljeno, a da, ali kod Maka je bila lepota improvizacije, jer si mogao da, ono, uradiš prosto u kadru što ne bi ti neko drugi dozvolio, jel?